Ćao svima drugari, Simona ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas smo mislili da ćemo da ništa ne radimo i da će ona da se našminka i idemo da se slikamo, ali javio mi se drug i idemo na tornik, pošto imam hoće da sprovo za žičarom, tako da sad idemo sa njim kolima do tornika. Ajmo. Jako dobro. Baš ti kida. Jako dobro pogled. Jeste se zapušili uši? Ona je opsednuta mesecom. Ja? Da. Imaš neki problem? Rodina, ovo. Ajde. Ajde. Ju, znam se da ideš bez toga, rekao sam odmah nesigurna jako. Ja. Daj, spuštaj to, dok se nisam prevrnula. Da se spuštaj, gledaj kako se cupka. Možda sam podigao. Da, možda nas opominju. Smo prostornika, sad idemo u smeštaj, pa ćemo pasiti da idemo da probamo da igramo onih hokej. Prvo su nam progutali pare, onda nisu teli da prihvate žeton, valjda će danas biti nešto. Sad idemo malo sa odmorima, iako se nismo ni umorili. Oko 2,5 sata smo bile, ono, sve ukupno s putem, tamo. Zatvorila sam upravo Martinu na terasu. E, idem ja do centra, je ćao. Nećeš sa mnom? Ajde, otvori mi. A šta ako te ostavim ovdje i odem? Ako me ostaviš? Aha. Dobro, ću mi sviđati. Ekstra, je ćao. Doziva me, gospodjica. Zašto? Šta zašto? Daj dva razloga zašto. Prošla sam strahljena. Ne može. Nisi zaslužila. Ti nisi zaslužila, ajde otvori. Ajde. Neću. Pa uđi. A ne trebaš mi. Dobro ti je tu da spavaš. Pa možeš ti tu da spavaš, aj. Reci, molim te, Simona moja. Molim te, Simona, moja najdraža. Ajde. A mi ješ već si dodala. Pa dobro, eto to. A šta je sad put dodati još više? Neću, ajde. Zato što pre reci. Ajde, furi. Pa reci prvo. Da te sanjam. Ajde. Aj, boli me glava. I mene boli uvo, ajde. Ajde, molim te, Simona. Moja najdraža. Otvori mi. A lepše je napolje bez tebe. I unutra bez tebe. Pa gdje si? Dođi, dođi. Šta? Šta? Hajde, trči. Hajde. Ej! Da li ćemo da pokušamo? Ej, sad, da vidimo. Lepa pazina. Pozdravljena. Ja nisam.